Drugi moj pokušaj da stignem do pravde, i tu ste bili uključeni, i tu smo stigli do cilja, i tu smo izašli na zeleno, da tako kažem, ali je stvar kasnije išla drugim tokom. Radi se o našem zahtevu koji ste vi uputili povereniku za dostupnost informacija od javnog značaja da radnički pokaže ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa Čukaričkim. Radi se o prelasku Dimitrija Kamenovića u ovaj klub. Mi smo u pravnom smislu, znači, došli do cilja. Doneto je rešenje poverenika gde je naloženo fudbalskom klubu Radnički da taj ugovor dostavi u integralnom obliku. Oni su dostavili uz neke delove ugovora koji su zacrnjeni, koji ne mogu da se pročitaju. Oni su u toku postupka isticali da to ne mogu da urade zato što se radi o poslovnoj tajni, da to zahteva fudbalski klub Čukarički i tako dalje. Poverenik je sve to imao u vidu i s obzirom da je Radnički klub koji se finansira maltene 100% iz budžeta, naloženo je da to urade. Oni to nisu uradili. Problem je države što praktično iz obrazloženja dopisa koje smo dobili od poverenika, on nema mehanizam da praktično to rešenje izvrši, da izrekne novčanu kaznu, nego to treba da uradi vlada Srbije. To se do sada nikada nije desilo. Oni su dostavili, sećate se, rešenje u kojem su precrtali ono što je suština bila. Ne, ugovor su dostavili. Pardon, ugovor, da. Jeste. Pa oni su određene stavke ugovora zacrnili, nisu precrtali, bukvalno su crnim. Zacrnili. Masno, ne može da se vidi šta piše. Reagovao je poverenik na to? Da. Ja, oni su dostavili povereniku dopis da su oni dostavili ugovor, ali da su neke zatamljene članovi iz razloga poslovne tajne, odnosa sa Čukaričkim i tako dalje, što je poverenik odbacio. I rekao sam zašto. Sledeći detalj koji se dogodio, ja sam imao razgovor sa jednim funkcionerom Fudbalskog saveza Srbije, poznatim čovjekom, koji se takođe... Da, videli ste. Preporučujem vama, meni, vama kao mom advokatu, da se obratimo Ani Brnabić i Aleksandru Vučiću. Pa, da vam kažem, suštinski, to rešenje treba da izvrši vlada. Znači, nije personifikovano da to treba da izvrši predsednik Republike ili predsednik vlada. Dobro, figurativno sam rekao. Da, znači, to piše i u dopisu poverenika, da mi trebamo da se obratimo vladi koja treba da vidi šta će i kako će to rešenje da izvrši, odnosno da izrekne neku kaznu i tako dalje. Ono što znam to je da vi pratite moj portal, ali ću ja zbog gledalaca da to kažem. Sljedeći udar na pravdu, na moju ličnost profesionalnu, dogodio se pre neki dan na konferenciji za novinare. Tada su Bratislav Ćirić, predsednik fudbalskog kluba Radnički, gospodin Aleksandar Ćirić, šef kabineta gradonačelnika, inače predsednik fudbalskog kluba koji je potpisao taj inkriminisani ugovor, i administrativac, prejaka je reći generalni sekretar, čije ime ne želim da pominjem, su me direktno napali. Čak je Aleksandar Ćirić rekao da ja radim, da proizvodim pod navodnicama, kako je rekao... Afere? Ne. Tabloidni portal, ako se ne varam. Čak je rekao da ja proizvodim, da objavljujemo tabloidni portal, što je za mene strahovita uvreda. Zavolit ću vas za komentar, videli ste i to. Prvo, znači, to se radi o ličnom mišljenju Aleksandra Ćirića. Njegovo lično mišljenje, mislim da je neprimereno. Smatram da ljudi koji čitaju vaš portal mogu da najbolje steknu utisak o tome, da li je to tako ili nije tako. I na kraju krajeva, mislim da to nije način da se neko mediju na takav način... U toliko prejaka je reč,
jer je gospodin Aleksandar Ćirić član gradskog veća, da, visoki funkcioner, koga je narod navodno birao, šef kabineta gradonačelnika, tako da ako jedna takva ličnost tako nešto kaže, mislim da je to... Pa kad pogledate medijsku scenu u Srbiji, to nije usamljeni slučaj. Ako vam je za neku satisfakciju, najnezavisniji mediji u Srbiji su svakodnevno pod salvom takvih, da kažem, reči i od strane vrlo visokih funkcionera države. Znači, nije to usamljeni slučaj. Gospodin Aleksandar Ćirić, često mu pominjem ime, a ne bi trebalo, je izrekao dva podatka koja su potpuno relativna, a to je ta trajna kompenzacija i to je solidarnost. To su fiksirane stvari koje će pametni ljudi da obračunaju. Ali gospodin taj nije rekao ono što je glavno. On je otišao u Beograd da pregovara u korist jednog kluba koje je udruženje građana, u korist Piroćanaca iz čijih para se radnički finansira i ne znam kako se to kod vas u pravu zove, ali to je neka, ja to tako zovem, umetnost pregovaranja ili domaćinsko pregovaranje u kojem on nije unao ono što je najvažnije, a to je procenti od sledećeg transfera Dimitrija Kamenovića u neki inostrani klub. U ovom slučaju radi se o Laciju i u ovom slučaju radi se o iznosu od oko 3 miliona evra. Prvo, jednu samo digresiju u vezi te konferencije za štampu, ja sam to slušao, objašnjeno je šta će dobiti radnički prema normativima Fudbalskog saveza Srbije, međutim nije dato objašnjenje zašto nisu dali kompletan ugovor. Znači, to je zafalilo. Meni koji sam se bio uključen u to, treba je neko da kaže dobro, sve je okej, ali zašto postoje neke stavke ugovora koje su zacrnjene? Ako je sve jasno. Znači, to je jedna kontradiktornost.